Piše mi danas oko jedan moj prijatelj. Pa ona Niševa oslobođena i poslao mi je nekoliko slika. S obzirom da znam ja moj Nišev, rekao bih da je to bila kratka pauza prepodne i da je ponovo ova voda sa jezera. Evo, pogledajte. Ajde, da nije. Znajući Nišamo. Rekao bih da ponovo ispuštio pomalo, ali dobro. Evo, pogledajte kako je nevreme prošlo. Otišao je tamo na istok. Upravo se vraćam iz bolnice. Malo šale. Bilo je to pravo bombardovanje. Zamislite, sigurno 50 klimova. One trake dugačke. Kako padaju sa krova. Ovo što su ovi ljudi snimili, to je zada bila zalasnica neka. Ova strana, ovdje sunce. Moje mišljenje je definitivno da ovo nije ona Nišava izvorna. Greh na moju dušu ako je drugačije. Duboko ću se izviniti.